Dobro, ništa, ajde, nešto dođi da klapneš. Volio on da klapne, znači, najviše sad vidi na srcu. Joj! U prošloj epizodi XR projekta gledali ste kako smo svu elektroniku pripremili, a ovoga puta gledat ćete šta je sve neophodno uraditi i pripremiti, kao i kako ćemo i gde u kućištu implementirati sve to. Uglavnom, XR koncert, da se tako izrazim, još nije počeo, a ovo što vi vidite je klasičan backstage. Ali, i rekli smo da ćemo sve da podelimo sa vama, zar ne? Veliki pozdrav ekipo, evo nas u novoj epizodi XR-a. Prošli put smo pričali o komponentama koje smo nabavili, međutim, sada je Nemanja ovde radio, mislim sada. Nemanja, koliko si dugo radio na ovom svemu? Pa oko dva meseca već. Oko dva meseca se cijemo oko ovoga. Ovo što sad u momentu vidite kadar je jednostavno kadar XR kućišta. Suština XR kućište je da će imati taj ceo cover, vidite ovde napred Plexiglas, i taj cover koji se podiže. Objasni ljudima u kom programu radiš i zašto si baš odlučio za Creo. Pa, odlučio sam se za Creo zato što je program krajnje profesionalne prirode, koriste ga ljudi za raznorazne projekte, dizajn u avioindustriji, u ozbiljnim industrijama, pa sam se odlučio za njega. A nama ne treba tako ozbiljan program, ali u ovom programu mnogo smanjujemo mogućnost greške za koju nemamo ni vremena, a ni nema potrebe da se izložimo tom finansijskom riziku. Dobro, e sad, ono što sam ja pokušao ljudima da objasnim kroz sve XR epizode je da naučiti raditi u jednom ovakvom programu je vraški teško. Koliko dugo ti već radiš u ovom programu? Pa radim oko 3 godine, otprilike sam, prema 3 godine sam počeo da učim, sad je već... Ajde kažemo, savladao sam nekih 30% možda celog softvera, što je meni dovoljno za ovakvu vrstu projekata koju ja radim. Ovakvu vrstu malih projekata. Malih projekata, da. Projektčića. Dakle, ovo je XR kućište, ovo je samo kućište, zapratite to. XR projekat je više od samo kućište, ali ja kažemo da je kućište 60% posla, tako da se tu najviše koncentriša. Ovo je kućište koje jednostavno, kao što vidite, se otvara. E sad, može ovako da se otvara, vidite taj pleksiglas napred, htjeli smo to da uradimo stakla, međutim staviti staklo pod ovim uglovima je praktično nemoguće, jer eto čisto stekne red veličina Cooler Masterovo Cosmos kućište koje ima onako zaklinjena stakla, na svakih 20 stakala koje naprave 19 bace. Pa, da. Otprilike tako, jako je teško, ali odradit ćemo to od pleksiglasa, ideja da se sve u kućištu vidi, vidite i položaj i matične ploče, kako će ono principu stajati, znači 90% u odnosu na standardnu, kažem, postavku, to je 90 stepeni. Gore ide taj top, na tom topu će u početku stajati Cooler Master logo, PCS logo, ovo ono ćemo da menjamo. I sad, Nemanja, podigni to sve da vidimo. Podigni nas od taj poklopac. Evo vidite, to se sad podiže. Ok, to je lepo kad vidite ako u softwareu se podiže. Međutim, da biste u prirodi to podigli, potrebno napravite neke motore. I nije samo potrebno napravite motore, nego potrebno da imate neki kontroler, nešto što će jednostavno sve to da se tako izrazim, kontroliše, podiže i slično. Treba nešto da se isprogramira. Dakle, u XR projektu ne samo da imamo delove, nego imamo i pokretne delove, imamo motore, imamo sve. Ovo što sad vidite na stolu je upravo ta priča. I ja ovde prestajem da pričam, Nemanja će sad objasni šta je cijela problematika, kako sve funkcioniše, pa krenimo po redu. Pa, problematika je poprilična bila zato što imamo dva režima otvaranja poklopca. Imamo režim otvaranja poklopca na RFID ključ, to je ovde jedan mali privezak koji masa vas ima na ključevima. Unutra se skladišti jedna informacija pomoću koje mi prepoznajemo vlasnika kućišta, jel, kao vlasnika auta ili vlasnika stana u zgradi, i pomoću njega otvaramo i zatvaramo to kućište. To je jedan režim otvaranja, dok je drugi režim, režim automatskog otvaranja kućišta, gde će se kućište, da kažem inteligentno kućište, meriti konstantno temperaturu vazduha u kućištu, i kada ta temperatura poraste na parametar koji mi zadamo, kućište će se samo ventilirati, što znači otvorit će se u jedan određeni položaj u visini, znači ne kompletno. Aj, pokaži prilike koliko će to biti ovde na projektu. Evo ovako će prilike stajati, to je taj neki moment otvaranja gde će se kućište samo ventilirati, zato ovih četiri zareza i služe, oni su baš usmereni u deo hardverske sekcije,
znači ove prednje sekcije gde stoje karte, ploča i tako dalje. I to će biti faktički jedini otvori u toj komori, pored ovih donjih otvora gde će on da uvlači vazduh. Odnosno ovog jednog velikog otvora ovde koji se javlja. Znači ovo imat ćete jedan otvor i imat ćete ovde rešetke, to jest drugi otvor sa prednje strane, odnosno prednje komore. Sa zadnje komore će se otvarati opet jedan deo, mada tu i dalje stoji ova defaultna rešetka koja će služiti za ventiliranje i kad je poklopac zatvoren, da izbacuje vreo vazduh koji akumuliraju ovi radijatori. Ok, ajde sada pokažemo tu kompletnu elektroniku. Šta je problem sa elektronikom? Mi imamo dva motora, kakvi su to motori? Klasični koračni ili step motori na engleskom jeziku, na našem koračni. Ima ih raznih vrsta i tako dalje, sa ne znam 4, 5, 6 žica, bipolarni, unipolarni, da sad ne dajem. Mi konkretno koristimo sa 5 žica, ne neke prevelike snage, ali imaju prenos 1:64, što im povećava snagu, tačnije imaju sklop zupčanika u njima, jer ovaj poklopac neće biti baš lagan, otud dva motora. Da se ne bi poklopac krivio, bilo ih je obavezno staviti sa obe strane klizača. Suštine, imamo ta dva motora, ali mi ako pustimo te motore da idu u nedogled, mislim, šta će se desiti? Jednostavno, poklopac će da spadne, napravit ćemo, da izvinete izrazu, sranje. Tako. Moralo nešto da se isprogramira. Ovde na stolu sad vidite tu kompletnu skalameriju, to sad izgleda ovako neugledno, ali će u okviru kućišta to biti jako lepo. Pokaži nam taj deo gde smo to pozicionirali u kućištu, sve te delove. Delove smo pozicionirali, uglavnom, kad gledate upravno na kućište, pozicionirali smo sa leve strane. Arduino, koji je mikrokontroler koji mi koristimo, je pozicioniran sa leve strane pored dva kontrolera, jedan kontroler kontroliše jedan stepper motor, drugi kontroler kontroliše drugi stepper motor. Kontroler na našem jeziku, ajde na našem jeziku, na engleskom se to zove driver ili ti upravljač motora. I koristit ćemo dva optička senzora radi definisanja pozicije poklopca unutar kućišta, tačnije znaćemo u svakom momentu gde se kućište tačno nalazi. Ti senzori su optički i prepoznaju prepreke koje se nalaze ispred njih. Gde nam je ovde tačno ovaj senzor? Ok, ajde da pokažem ovako fizički na stolu gde. Jedan senzor. Znači, senzor kada je sada u nekom, da kažemo, ajde, otvorenom stanju, kada približite prst, pali se zelena lampica i on je sad u zatvorenom stanju. Znači, on je detektovao objekat ispred sebe i šalje dalje mikrokontroleru da je poklopac stigao na zadatu poziciju. Ti senzori su nam neophodni jer da se ne bi desila, kao što si rekao, neka havarija, da motori krenu da povlače poklopac na dori, ako je poklopac već zatvoren, onda bi se nešto polomilo, puklo, crklo i tako dalje. Znam, ćelav sam, nemam ni šta da osušim. Šta ću, tako je, tako mi je majka priroda odredila. Nismo podludili, ne bojte se, zašto koristimo fen u ovom momentu? Fen koristimo zato što sam ja zadao jednu određenu temperaturu vazduha na koju senzor reaguje i šalje kontroleru informaciju da je ta temperatura dostignuta. Kontroler dalje tu informaciju obrađuje i šalje step driverima ili motornim kontrolerima da krenu sa otvaranjem ili zatvaranjem poklopca, sve zavisi u kome stadionu poklopac, da li je otvoren ili je zatvoren. X, Y, Z, znam, ništa vam nije jasno, ali suštine, ako se nešto zagreje u kućištu i dođe do recimo 60 stepeni u kućištu, a ja nisam kod kući ili on nije kod kući ili nismo u studiju, sve će da izgori. Međutim, zahvaljujući ovom sistemu, mi možemo bezbrižno da budemo gde god hoćemo, kućište će automatski samo se otvori da se izluftira, da spusti temperaturu i demonstracija toga kreće upravo sad. Evo ovako, ja ću da krenem da grejem ovaj senzor i možeš da pratiš temperaturu kućišta, to je ova donja stavka. Poklopac je krenuo da se otvara i da se otvara moramo senzore da podesimo na režim automatskog otvaranja, znači aktivira se ovaj drugi senzor i sada kontroler zna da je poklopac otvor. Možemo čekati da temperatura padne ispod ovih 51 stepen koliko smo nagruvali, da sačekamo da se poklopac automatski zatvori kada dođe na tu bezbednu granicu, odnosno bezbednu temperaturu vazduha u kućištu. I ovo što ste stavili je samo mali deo stvari koje će se ugraditi u ovo kućište. Display je jako cool, može da piše šta god hoćete na displeju, možda ćemo tu neke brendove da stavimo, meri temperaturu. U prevodu, ozbiljno zezanje, ozbiljan projekat, a vi nastavite da pratite Ekstar projekat i Nemki, imaš nešto da kažeš za kraj? Imam da kažem, pratite nas i kad budemo izlagali kompjuter, gde god ga prvo budemo izlagali, dođite da se uverite kako sve ovo lepo radi i kako lepo izgleda. Eto, to je to. Ekipo, čuvajte se i vidimo se. Ćao se!